Koji je to trenutak bio onako presudan u vašoj glavi da vi kažete ovo je krajnje, mi izlazimo sada iz realitija, jesu bile te mokre nogice, jesu u pitanju šapice, da, jesu bile u pitanju, da li je bilo u pitanju Miljana ili ne znam ni ja šta već, koji je konkretan razlog bio zašto ste vi napustili reality? A ćeš ti? Sve jedno je. A bilo je dosta razloga. Razlog se vuče, taložilo se. Jedna stvar, druga stvar, treća stvar i onda na kraju je eskaliralo u to da mogu da kažu da su Medine mokre noge, a u stvari nisu Medine mokre nogice, šapice, nego neke druge stvari koje naravno pokušavaju da izbegnu kroz Medu, a mnogo se zna, mislim zna se šta je razlog, ali eto, svako komentariše onako kako misle da treba, mi znamo šta je razlog. To je naravno uvrede koje su bile na koje nije odreagovao niko, isto kada je došlo do guranja i do tog polivanja ličnih stvari, obezbeđenje nije reagovalo, tako da bilo je taj dan baš dosta stvari bilo i na kraju uvrede na nacionalnoj osnovi su gdje niko nije odreagovao, bila je neka stvar koja je prelila kap koja je prelila čašu i mi smo naravno pobegli. Ja mislim iskreno da produkcija najbolje zna koji su razlozi, a da se mi pravdamo ljudima koji su, da kažem, eto ti gledaoci koji nas gledaju sa negativne strane, da se pravdamo za drugarima koji su nam niko i ništa u životu. Nema razloga. Ja, što se mene tiče, meni uopšte ne dotiče ništa što oni nabrajaju dole od razloga, jer ja znam šta je istina, tako da njihove te izmišljotine, ovo je razlog, otišla je zbog ovog, zbog onog, je meni zaista presmiješno. Produkcija zna o čemu se tu radi, s njima nismo razgovarali na tu temu, ali ja vjerujem da i oni mogu slobodno da kažem da znaju da su pogriješili prema nama, tako da vidjet ćemo šta će da bude. Ja sam uvijek bila otvorena, iskrena, ja kada sam imala i protiv njih nešto da kažem protiv njih, kad sam htjela da se usprotivim nekim, ne znam, njihovim odlukama, što su donosili neke odluke, na primjer za kazne i tako to, ja sam se usprotivila. Nisam od onih ljudi koji se uvlače produkciji. Uvijek sam rekla, ako ste nas pozvali ovdje da budemo otvoreni, iskreni i kao što ste navodili u pismu da uvijek za drugari budu otvoreni, iskreni, onda zaista nema zamjerke. Jeste nas dosta to uzdrmalo. Zaista smo čekali sat vremena da se bilo ko oglasi, niko se nije oglasio, odlučili smo da napustimo, izašli smo i Bože moj, to je to. I eto nas, evo sad sjediš kod nas. Sad sedimo kod vas zajedno. Zanima me, da li ste u bilo kom trenutku negde osjetili da ste vi možda pogrešili negde? Jeste ikad kao kad se vi presaberete i sednete i pričate kao jeste rekli nekad pa možda smo i mi napravili jednu grešku? Evo ja ću da odgovorim, ja ne smatram da smo napravili apsolutno nijednu grešku. Našim izlaskom se dokazalo da sve što smo pričali od početka smo bili apsolutno u pravu. Osjetila se netrpeljivost, imali smo priliku, hvala Bogu, da dođemo do telefona i apsolutno da vidimo šta je sve pisano na internetu. Ne slažem se ni sa jednim naslovom koji je postavljen na oficijalnu stranicu zadruge. Naslovi nemaju veze sa klipovima, ali opet, ajde, da kažem, ima to da mi nemamo pravo da se miješamo u to, ali jednostavno kroz te naslove si mogao da vidiš ko se nekako ističe u prvi plan, a koga žele da ponize apsolutno na svaki mogući način. Prema tome, zadrugari su pojedini, automatski se vodili i pitanjem voditelja, vodili su se i pitanjem novinara, kao vas kad dođete, kad postavite pitanje. Ako ti sad meni dođeš i kažeš, naravno, zadrugari se vode tim nekim navigacijama, oni misle da su im to navigacije. Nismo pogriješili, ja smatram da nismo pogriješili. I to je to, jednostavno, osjetili smo od samog starta da nismo nekako poželjni. Svaki naš stav je gledao da se ospori, uvijek smo bili navodno ljubomorni na druge ljude, uvijek smo, ne znam, željeli nešto što drugi imaju, što apsolutno nije tačno. Mi smo imali... Uvijek smo bojkotovali bez razloga. Da, uvijek kao naš bojkot je bio bez razloga. Kad se pobunimo, na primjer, što nismo otišli u prodavnicu, eto mi pljujemo po produkciji. Kad ja, ne znam, kažem da sam nepravedno kažnjena, eto opet je to pljuvanje po produkciji. Ja mislim da smijem da iznesem svoj stav, da mi to apsolutno nije niko zabranio. Tako da, eto, to je to. Jednostavno, ne slažem se sa tim što je produkcija dozvoljavala takve naslove. Ja znam da tu postoji kolektiv koji radi za njih i jednostavno veliki šef i šefica su to imanje prepustili tim svojim radnicima i tim ljudima,
ali mislim da treba malo da se nađe, što se kaže, malo pravde i prema nama, jer mislim da nismo zaslužili takvo ponašanje i to je to. Najiskrenije ti kažem, sad nek nas osudi opet ko hoće, mene to ne zanima. Ja bi to sutra i da sjedim sa velikom šeficom i šefom isto im rekla. Tako da, što bi sad tebi pričala neku drugu priču kad bi njima rekla ovo isto. Da. Zanima me kada ste preskočili onu kapiju, odnosno kada ste napustili zadrugu pa preskočili kapiju, šta ste vi nakon toga uradili? Vi ste stali na ulicu jer znamo gdje se nalazi zadruga na autoputu. Šta je vaš bio prvi korak? Mi smo bili kao ono GTA, znaš. Izašli smo, istrčali smo, zaustavili smo prvo vozilo, izvukli smo čoveka iz vozila, nasilno smo ga prinudili da napusti, on je napustio, seli smo u kola. Dobro, ajde, pričaj istinu. Nije, pa otišli smo, kako se zove, Ćevabdžinica? Ćevabdžinica neka Neka odmah tu pored televizije, ovih putem dobro, sad nemoj govoriti za te ljude. Ne, pozdravljamo ih. Da, pozdravljamo ih. Koji su nam dali telefon gdje sam ja odmah nazvao svog tatu. Ljudi zaista nisu znali ni ko smo mi, ni odakle dolazimo, baš neko da nas prepozna u tom gradu. I ono, zadisali se onako skroz do trčanja od svega i onda s kapuljačama. Dali su nam, naravno, možda su mislili da smo, Bog zna ko, ali eto, izašli su u susret, dali su telefon, ja sam nazvao tatu. On se nije iznenadio, on pitao, otkud ti? Rekao, evo ja, ajde dođi po mene, kažem, evo sad ću krenuti. Ćale seo u kola i došao odmah pod nas. Mi smo posle čekali jedno, koliko je bilo? Pa jedno sat. To je 1 sat i po vremena, 2. No, čekali smo. Na benzinskoj pumpi. Iza tamo. Pozadi. Benzinska pumpa je došla kao utočište. Da, prilike. Nismo zaista, nismo htjeli da ulazimo. Znaš, mi kad odemo, mi zaista, ja sam to uvijek govorila, mi nigdje da izvineš ne zatvaramo stražnicom vrata, ali jednostavno izašli smo u tom trenutku i sad nismo mi od onih koji će odmah da potrče u benzinsku pumpu, da nas slikaju ljudi koji rade tu, radnici, ne znam nije šta. Jednostavno smo htjeli da to ostane nekako iza nas, da se ne promovišemo odmah na taj način, ne znam nije šta. Otišli smo iza benzinske, tu smo bili 2 sata. Tata je stigao, sjeli smo u auto, otišli kući kod tate i to je to. I tako. I onda uzeli telefone i imali šta i da vidimo. Dalila, negde non stop vas zadrugari spomenju. I često je komentarisano unutra kako je vama brak bio u krizi, da ste vi pobegli zato što ste bukvalno bili pred razvod, kako se ti zaljubila od drugog muškarca, kako to je krenulo sve kod vas nizbrdo. Ima li tu ikakve istine, a ja koliko vas vidim zajedno, ajde da ti prokomentarišeš to što su oni sve vreme pričali tamo. Znaš kako, ja sam neko ko kad živi u realitiju, onda se stopim sa tim ljudima i jednostavno crpim njihovu energiju i ne mogu da dozvolim da me neko laže u oči i imam opaske na sve njihove komentare i zato su me mrzili i zato su zamrzili jednostavno i Dejana jer je Dejan neko ko je iznosio svoje stavove i ljudi ne vole da čuju istinu u oči, ja sam to 100 puta rekla, ljudi vole kada im se uvlačiš, kada im podvlađuješ, kada si neko ko će da ih obasipa komplimentima 024 i onda odjednom ta osoba napravi nešto što se tebi možda u tom trenutku ne dopada i onda kreće krš i lom. A zašto bi se to meni dešavalo kad ja mogu odmah, nije mi zabranjeno da iznesem ono kako ja vidim sliku te neke osobe ili ne znam nije šta. Zato su nas, kao što sam rekla, ljudi dole i mrzili na neki, neću da kažem mrzili, ali kako smo izašli kroz ove dane, kako se spominjemo, osjeća se mržnja i ta netrpeljivost i sve. Ja sam, iskreno da ti kažem, naslušala se tih raznih priča. Prvo je bila jedna osoba u koju sam ja zaljubljena, navodno, pa se onda pojavila druga osoba u koju sam zaljubljena. Evo sad se pojavila da sam bila zaljubljena, Bože me oprosti, u svog rođenog djevera, što je meni prestrašno. To je bolest i to neću ni komentarisati, ali jednostavno ja vjerujem da će sutra oni napakovati još tu nekih muškaraca. Ako ne muškarac, onda će napakovati Dejanu, da se i Dejanu neko dopadao. To tako ide, to je reality i ljudi kada te ne vole onda traže apsolutno sve gdje mogu, sve opcije za koje mogu da se uhvate i da tebe na neki način ukanale. A u stvari kanale samo sebe, u stvari evo i ti si napolju, hvala Bogu imamo svi telefone, možeš da vidiš da takvi ljudi koji pokušavaju nas da kanale sebe i samo idu u down, a mi se dižemo gore i jednostavno definitivno mogu za nas dvoje da kažem da smo mi bili glavni favoriti zadruge. Mi smo bili glavni favoriti zadruge, mi smo neko ko ima podršku
ogromnu podršku i ne libim se od toga da kažem. Isto tako postoji tu još par ljudi koji imaju podršku, ali ja smatram da smo mi neko ko jednostavno je sebe izgradio sa svim. Mnogih sputavanja, držali smo se, izgradili smo se onako kako mislim da niko ne bi mogao dole. Da je neko imao napade kao mi, vjerujem da ne bi ni opstao ni ništa, jer ja sam svjedok kao i Dejan da mnogi parovi su se poslije izlaska iz realitija i razdvojili i rastavili jer nisu mogli da podnesu te napade. Mi smo neko ko je opstao tu i ko nikad se neće razdvojiti zbog tih priča i uvijek smo govorili da jedino nas dvoje možemo biti glavni krivci za, ne daj Bože, danas sutra se pokačimo, posvađamo ili nešto što smatram da je nemoguće. Dejanove i moje svađe traju po 5 minuta, to su svađe što si spustila ovo, što si ti ostavio ovo ovdje, što nisi pomjerio i tako se mi... Da, ja igram sa oni, ne da ja i tako. A ljudima je smetalo zašto se mi ne svađamo, valjda je reality, valjda je koncepcija bila da se mi posvađamo, da mi grmimo dole, da razbijamo, da ne znam. Ja se izvinjavam. Zaista je to faze koje smo mi prošli u našim svađama, da se mi kao... Mi generalno za ove 3 godine nismo nikad imali neku svađu da kažeš da je to wow. Uvijek je bilo bazirano na sat, 2 i mi se pomirimo. Tako da uvijek neko popusti. Nismo bili omiljeni, kao što sam rekla, da smo bili iskreni, nismo bili omiljeni jer se nismo svađali između sebe, nismo bili omiljeni jer smo se držali zajedno, nismo bili omiljeni zato što ljudi nisu mogli da podnesu toliku količinu ljubavi i poštovanja između nas. Jednostavno, znaš kad bi nas podržavali? Zadrugari. Da je Dejan ustao i rekao sve najgore o meni, da sam ja ustala rekla sve najgore o njemu, da smo se razdvojili, tu bi bilo jao Deki idi priđi ti, onda bi bilo idi Dalila ti priđi njemu, onda bi nas mirili, a onda kad bi se pomirili onda bi rekli a jao šta ste govorili jedno drugom. Vidi, reality je ogromna, kako da kažem, zabluda ljudi koji žive unutra, oni se jednostavno sa tim prostorom nekako okruže i pomisle da nikad neće izaći napolje i da je to nešto gdje će oni da žive cijeli život. Zaboravi na spoljni život, zaboravi na spoljne prijatelje, zaboravi na svoju podršku, jednostavno na decu, na sve zaboravi i onda se samo baziraju na to i onda kao znaš, ja moram da budem uz ovog čovjeka, on je moj prijatelj jer ako ja njega izgubim ja ću ostati sama na svijetu, a u stvari od toga nema ništa. Kad izađeš napolje vidiš koliko imaš ljudi koji te voli, mi smo okruženi sada našim bližnjima, porodicom, podrškom našom i nama je to sasvim dovoljno za dalje. Eto, nismo osuđeni od strane njih, što je najbitnije. Što se vidjelo i po vama i apsolutno kod vas važi ono da ljubav pobeđuje. Pa naravno. 4 mjeseca, skoro pa 4 mjeseca ste bili zatvoreni ste bili zatvoreni u realitiju. Negde se nameće pitanje, i to su svi komentarisali, jeste da od čega vi sad živite? Šta je ono što vi radite da bi ste zaradili novac da imate za sebe? Opet ja. Ti si malo pre pokazivao nešto, je li to nešto od čega vi zarađujete? Da. YouTube je nešto što eto mi volimo da radimo, to vlogovanje, kanal D i D. Da, se subscribe-uju, neka gledaju klipove, batili smo dugo nas nije bilo, pa se sad vraćamo. Ali... Ja sam vidio da tu bilo nekog i šišanja i... Ma sve, vidi, radili smo te razne challenge, gluposti te. Mi volimo dosta da se sprdamo i uvijek nađemo neku zanimaciju i volimo da se glupiramo. Nekako, eto, iako Dejan ima 24 godine, ja imam 26, ostvareni smo, kažem, ljudi, nismo više djeca, ali i dalje žive ta djeca u nama i ja bih voljela da to nikad ne izađe iz nas, jer mi zaista smo neko, eto, ko voli te kapice i tako te gluposti. Nismo sad, znaš, kao ozbiljni nešto, Deki voli da igra igrice i ja volim da igram igrice s njim. YouTube je nešto što nama zaista, sad kad se budemo potrudili da se vratimo, da kažem, kao što smo i bili, moći ćemo da živimo od toga. Nama je zaista dovoljno da imamo da pojedemo, popijemo, platimo naše račune, struja, voda i tako te stvari. Ostalo nam ništa nije bitno. Garderobu uvijek kad naletimo nešto, kupimo krpice. Ja radim isto i na Instagramu. Trebao je i Deki, međutim njemu konstantno, eto, kao što znate, obaraju profile. Tako da Instagram je zaista nešto od čega može da se kvalitetno živi. Mislim,
ljudi kažu kao ja, kao ajde da žive od Instagrama. Mi nismo neko ko će sad otići u butik i dati, ne znam, 2-3 hiljade eura za cipele, torbu ili ne znam nije šta. Mi više volimo da odemo da napunimo naš frižider, da pustimo sebi kvalitetan film i to je to. Živimo sasvim jedan solidan, normalan život. Jesmo kuću napravili od realitija, ali mi smo zato što kažu kao ajde Zaradili ste pa svakako ne, pošteno. zato što postoje ljudi koji kažu jao kao napravili su kuću od realitija, pa mi smo radili u tom realitiju 24 sata. Psiha nam je malte ne bila na ono, kako da kažem, na granici više da pukneš ili da ostaneš, da ostaneš normalan. Tako da trudili smo se u tom istom realitiju, znači da zaradili smo, mislim kad pričamo o Happy televiziji i jednostavno napravili smo to, uložili i čisto pošten zarađen novac. Tako da plan nam je bio i u zadrugu kad smo ulazili, ušli smo sa ciljem naravno da opet zaradimo, da uložimo u nešto što je nama potrebno. Htjeli smo da kupimo još neke stvari koje bi nam ostale za cijeli život. Što se kaže, eto, po tom stambenom pitanju planirali smo neki stančić da uzmemo i tako, eto, te neke stvarčice. Međutim, desilo se to što se desilo. Ali smo sačuvali našu ljubav. Da. Ostalo će sve doći. Generalno nas ne bi moglo niko ni da razdvoji, bez obzira na te napade. Jednostavno je to bio pokušaj. Čisto kad vidiš da je pokušaj da se razvedemo, ne može to zaista na nas da utiče. I ovo što se sad dešava, ovo ti je sad unutrašnji uticaj realitija na spoljni svijet. Znaš, i na taj način isto gledaju da se mi... Da nas ljudi bombarduju porukama, da smo mi foliranti, lažovi, ne znam, sram te bilo za ovo, sram te To se bilo da ti pitam, ko po vašem mišljenju negde zaslužuje da ostane do kraja, a možda čak i da odnese pobedu? Pa ja moram da ti kažem da 99% su foliranti. Da sam očekivao. Pa naravno, 99% ko zaslužuje pobjedu? Evo, ja sad iskreno kažem, ne zaslužuje niko pobjedu dole. Dole su ljudi koji su ili isforsirani, ili ljudi koji misle da su bitni, da su umislili sebi da su bitni u glavi, ili ljudi koji jednostavno nemaju gdje pa tu trpe sve i svašta. Tako da nek su oni živi i zdravi, nek se oni dole bore. Mi smo se mi izvukli. Mi smo se, neću da kažem izvukli, mi smo izašli. Znaš kako sam pročitala jednu dobru rečenicu, kažem, nije isto kada te izbace i kada izađeš sam. Tako da mi smo... velika je razlika. Da, velika je razlika, kaže, kada si izbačen i kad sam izađeš. Tako da mi smo izašli, ne kajem se apsolutno. Što se tiče tužbe, neka tuže, ja tu zaista ne mogu ništa da promijenim, imamo i mi naše na što ćemo da uzvratimo i to je to. Eto. Pa naravno. Tako da ne plašim se zaista tužbe, da sam se plašila... Da ne bi pobegla. Da, naravno, napred bi razmišljala, isto tako kaže... Zato što sad izgubimo, ovo bi možda se izgubi, ali mi... Šta ne možemo mi... Ne, kad bi se plašili tužbe ili bilo čega. Jo, Bože dragi, neću da pričam o tim stvarima, majke mi. Mislim, tužbe kao tužbe, reality tužbe, ja sam rekla neću da se bakćem zaista s tim stvarima. Jednostavno sjediš i čekaš kad stigneš, ideš na sud i to je to. Kaže, jel žalite za izgubljenim honorarom? Ne žalimo. Mi smo znali kada pobjegnemo da će to biti diskvalifikacija u kojoj gubiš ono što si zaradio. Tako da to je to, eto. Hvala vam puno što ste odvojili vreme za nas i za naš portal, tako da nadam se da kada dođete u Beograd da ćete i doći malo do redakcije, da nas posjetite. Pa naravno, vi ste uvijek dobrodošli kod nas, a naravno vjerujem i mi kod vas. Tako da hvala vama, eto malo smo vam isprali mozak sa ovom našom pričom. Zbog toga smo i došli. Hvala vam puno. Hvala vama.